omine. Я на другой домой где сама игру, знаешь? А ты? И кто? И Савел, когда его завершишь, та че быть? Нова мапа. А вот чё ж ты играть ту? Ага. Это добро. Мастер. А не видишь, что мы вам кое-что скопили? Да, вы знаете, дает мне 60 секунд. Не знаю. Стисни таби, ова ема први и лева. Раб, так, ма знам то, чак. Эй, джи. О. Evo ušao sam kod tebe, server gdješ? Kako? Kod neki... Kod neki dvorcima. Server, nisam uopšte izašao. Čakaj, sad ću to prvo upišem. Nema te, ne znam. Sad će. Ne, ovo da kuca da počne. Pa jo. Vrote. Kako? Vrajt. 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 Tema. Ne mogu on tebe misli gdje što piši. Mogu. Jo, te ne vidim. Tome. Ne vidim što što piši. Da ti ne piši što piši. Al, jel ja tebe mogu sad vidit u ovom vam sranju? Na tabu. Evo, dvojica si neka, daj. Koga nadjedaš? Ma gledao sam u Axe of Viking. Evo ga ja gledam. Jo, podarava glika, bože. Ma ja se sad. Leggings. Eto da počne. Kretni ljevi klik da dođe. Ova je cheater ga. Axe of Viking će pobijeti. Ima i strijel. Ima prednost. Oh fuck. Jesi vidi ono koliko strijela iz prispa. Vidi. Sad ga sam čekao. Rapid jaska ima. Gledaj glupana evo. Tedi ga napani nećete. Aj vidi ga. Ona može kao ima 6 srca. Ova 8.